Nekada je, mala digresija, postojala anegdota ko sudi. I obično se govorilo sudija. Danas, u posljednje vreme, kada se pita ko sudi, otprilike se pretpostavlja za koju utakmicu ko će suditi. Tako da, ovo što se događa nije slučajno i događa se odavno. Kolega je postavio dva strašno originalna pitanja koja se već čula i u načinu suđenja i u tome što će ti radnički. Ja sam sve to pitao ovih dana i odgovor nisam dobio. Ja vas neću pitati da komentarišete suđenje, ali ću vas pitati nešto drugo. Sva trojica niste iz Pirota i odgovor će biti, pretpostavljam, interesantniji. Vi pripremite utakmicu za protivnika i dođete na utakmicu i suđenje bude drugačije. I šta onda radite? Ako ste hteli jedno, a na utakmici ste doživjeli i dobili nešto drugo. Pa mislim da je problem da je svuda problem, ne samo kod nas u zemlji, ne samo na ovom nivou, mislim da je svuda problem i prosto ostajemo vezani onome čime se bavimo, pokušavamo maksimalno da sportski korektno podnesemo to što se događa na terenu. Ja iz te male sredine gde sam radio imam jednako iskustvo. Otprilike to su možda i ta dva kluba koji imaju neke te takve konekcije. Znači, pokušavamo, ako smatramo, pošto je to sad individualno, ako smatramo da je teško igrati, pokušavamo da do kraja pokažemo taj... Da li menjate taktički nešto? Pa menja, naravno. Da li menjate kadrovski nešto? Naravno da se mora, u situaciji ako primetiš da naravno neću ja sad da ako primetiš da sudije nisu u stanju da dobro procene ofsajd, naravno da ti ne možeš da sa zadnjom linijom da izlaziš visoko. Najčešće ekipa koja dođe u situaciju da primeti da sudije imaju problem u donošenju odluka, mora da se spusti ta ekipa da ne bi došlo do ofsajda, mora da dozira agresivnost, da stalno trpite neke kriterijume koji mogu da budu različiti. Naravno, sve pod pretpostavkom da se sudije ne snađu, jer oni su živi ljudi i oni mogu da pogreše. Žutim kartonima je zaprećeno i tu ste očigledno menjali igru. Tako je, ako osetimo da neki igrač može da na sledećoj utakmici izostane zbog loše adaptacije na sudijsku trojku, prosto uradimo zamenu. Nikako ne smemo da izgubimo nit i da zbog jedne utakmice izgubimo sledećih nekoliko. Znači, uglavnom, tako to gledamo. Znači, govorimo naravno o adaptaciji tima na način suđenja, jer kriterijum suđenja može da bude ovakav ili onakav. Znači, svaki sudija ima isto kao što svaka ekipa ima svoj način igre, svaki sudija ima svoj način suđenja. Nekad se adaptiraš, nekad ne. Znači, ja ulazim u procenu da li neko hteo ili nije hteo da to šteti. Ti si bio na klupi. Da. Kako vi reagujete? Jer postoji nešto u vama da reagujete, da negodujete? Događa se nešto što je protiv fudbala? Reakcije svakako postoje, ali u granicama normale. I mi na klupi svakako možemo da odgovaramo, da budemo sankcionisani isto kartonima, što nam ne treba svakako. I moramo da istrpimo to i... U slučionici posle utakmice? Pa šta da kažem? Tuga. Pa tuga, ali opet možemo da budemo zadovoljni igrom i borbom, ako ništa drugo. To ću se vratiti. Mitkoviću, dali ste gol koji je poništen? Pa da, dali smo gol to iz kornera. Ja ne želim da ulazim u to. Sud je donio takvu odluku koju je doneo. Ja mislim da pošten gol bio, ali šta je tu je. Mi smo nastavili da se borimo i dalje posle tog poništenog gola, ali nismo uspeli da izjednačimo rezultat. Ta presuđivanja tokom utakmice, kako deluju na vas? Pa, šta da kažem, deluju loše, ali moramo da se izborimo i s tim i to je fudbal sada. Nismo mogli da promenimo, tako da morali smo da igramo. Jeste shvatili priču od ranije šta se to događa Radničkom? Pa shvatili smo, da, znamo, da, shvatili smo tu priču.